Nakon što smo rešili zadatak pod A, pređemo na rešavanje zadatka pod B. Zadatak pod B glasi: odredi jednačinu ravni alfa koja sadrži pravu P i normalna je na ravan pi. Kako bi izgledala slika ovog našeg zadatka pod B? Dakle, potrebno je da nađemo neku jednačinu naše ravni alfa koja sadrži pravu P. Ćemo neka ovdje bude prava P. I normalna je na ravan pi. Recimo, nacrtamo jednu ravan pi koja je normalna na našu ravan alfa. Alfa ravan pi, one dve su normalne, a prava pi pripada našoj ravni alfa. Naša ravan alfa koju je potrebno da nađemo može se naći tako što ćemo naći jednu tačku koja pripada toj ravni i bilo koju, i tako što ćemo naći vektor pravca ove ravne. Kao jednu od tačaka ravni alfa možemo da uzmemo bilo koju tačku sa prave P i ostane je nam još samo da vidimo kako možemo da nađemo vektor pravca ravni alfa, da ga obeležimo sa n alfa. Vektor pravca n alfa je normalan na tu ravan. Kakav je vektor pravca prave P? Vektor pravca prave P, da ga označimo sa VP, on je zapravo se nalazi unutar, pripada ravni P, a s obzirom da imamo vektor n alfa koji je normalan na pravu P, on će biti taj vektor normalan i na pravu P, a samim tim će biti normalan i na vektor VP. Dakle, ponovimo još jedno. Ako je neki vektor, u ovom slučaju n alfa, normalan na celokupnu našu ravan alfa, to znači da će on biti normalan i na svaku pravu koja pripada toj ravni. U našem slučaju prava P pripada našoj ravni alfa, ima svoj vektor VP, što znači da će ta prava biti, da će vektor pravca n alfa biti normalan na tu pravu, odnosno da će taj vektor biti, da kažemo, normalan i na n alfa će biti normalan i na vektor pravca prave P. To je sa jedne strane. Sa druge strane, ako vidimo vektor pravca ravni pi, on je normalan na našom pravom pi, a s obzirom da su ravni alfa i pi normalne, iz toga će slediti da su njihovi vektori pravca n alfa i n pi normalni. E sada imamo dva vektora koja su normalna na vektorom n alfa. S obzirom da su oni normalni, imamo dva vektora koji su normalni na tim vektorom, to su vp i np, i s obzirom da su oni normalni nad vektorom n alfa, mi možemo da nađemo taj vektor tako što ćemo izračunati vektorski proizvod ova dva vektora. Dakle, naše n alfa
će biti jednako vektorskom proizvodu Vp krst Nb. A to ćemo rešiti tako što nađemo determinantu, tako što ćemo unutar prvoj vrsti ćemo pisati jk, u drugoj vrsti ćemo pisati koordinate vektora vp, u zadatku poda koordinate vektora vp smo videli da su 3, minus 2 i minus 1, a koordinata vektora np su np su 2, 1 i minus 1. Dakle, kažemo da u ovoj drugoj vrsti ćemo pisati koordinate vektora vp 3, minus 2, minus 1 i u trećoj vrsti koordinate vektora mp 2, 1, minus 1. Sada samo da rešimo tu našu determinantu. Dobijamo 2 i minus 2 j plus 3 k. Možemo da pišemo sve to sa simbolima za vektor, plus 4 k plus i plus 3 j. To je dalje jednako 3 i plus j i plus 7 k. Svuda stavimo vektore, oznake za vektor, dobijemo neki vektor 3, 1, 7. Dakle, naš vektor n alfa na koordinate 3, 1, 7. I kao što smo rekli, da bismo našli jednačinu naše ravni alfa, potrebno je da nađemo vektor n alfa koji je normalan na tom ravni i da nađemo bilo koju tačku koja pripada našoj ravni. Sad ako se setimo iz zadatka pod A, da vidimo kako je naša prava P bila zadata. Naša prava P je bila zadata kao x minus 1 sa 3 jednako y plus 2 sa minus 2 jednako set kroz minus 1. I možemo baš da izaberemo tu tačku prave P, da označimo sa P, koja pripada ujedno i pravoj P i ravni alfa. Kažemo da je to ta naša tačka P, ima koordinate 1, minus 2 i 0. I sad ravan alfa ćemo formirati pomoću tačke i vektora pravca. Jednačina naše ravni alfa će biti a puta x minus x 0 plus b puta y minus y 0 plus c z minus z 0, da je jednako 0. Pri čemu ćemo unutar ove jednačine umesto x 0, y 0 i z 0 stavljati koordinate tačke P koju smo dobili, a umesto A, B i C ćemo stavljati koordinate našeg vektora pravca, da ga napišem još jednom, 3, 1 i 7, to bi bilo A, B i C. I sad samo to da uvrstimo i dobijamo rešenje naše jednačine ravni alfa. Umesto A pišemo 3, 3 puta x minus, umesto x0 pišemo 1, plus b
umjesto b pišemo 1 puta y minus umjesto y 0 pišemo minus 2. Znači bit će minus minus 2, kažemo odmah. Y plus 2 plus c nam je 7. Zagradit c minus c 0, odnosno c minus 0. Hajde da ga napišemo, mada nema potrebe. Sad samo to malo da sredimo. Dobijamo te način alfa je 3x minus 3 plus y plus 2 plus 7 c da je jednako nuli. Da malo to sredimo, dobijamo da je načina ravni alfa 3x plus y plus 7 c minus 1 jednako nuli. I to je zapravo rješenje našeg zadatka pod